Protekle nedelje kritična masa Beograđana konačno se okupila i digla svoj glas protiv onog koji vuče sve konce upravljanja gradom. I za svake afere on. Niko ne zna koliko para ima. Niko ne zna koliko nekretnina ima. E pa dosta je bilo, gospodine Đilas. Đilas? Čekaj, brate, iz koje godine ovaj scenariju? A upravo, Bajato Košnicla. Povratak Dragana Đilasa u Skupštinu Beograda uzburkao je strasti. Već ispred gradskog parlamenta čekali su ga, kako za sebe kažu, spontano okupljeni antifašisti. Nevladina organizacija u pitanju preko Facebooka, grupu imamo i tako smo došli. Koja je nevladina organizacija u pitanju? Ne znam. Kako ste se organizovali? Kao studenti. Kako ste čuli za ovaj protest? Evo, novinari su iznenađeni. Niko nije ni najavio, nismo ni znali da se ovo dešava. Kako ste vi tu? Pa jednostavno smo se pozvali. Ljudi, ovo je toliko dobro organizovan spontani skup. Da ne samo da je spontan, nego je i tajni. Čak toliko tajni da ni sami učesnici skupa nemaju pojma ko ih je spontan organizovao. Kako? Otkud oni tu i ko su uopšte oni? Ali dobro, ima recimo ljudi koji ne znaju ni ime fakulteta čiju diplomu imaju, a kamoli u kojoj su sada organizaciji. Važno da ovi mladi ljudi nisu članovi ni jedne stranke. Mada i da jesu, verovatno se ne bi setili ko je tačno. Dragan Đilas, koji je bio na vlasti, koji je se obogatio, njegovo bogatstvo se sada procenjuje na više miliona evra, a svi znamo da je njegovu imovinsku kartu iz 2007. godine kada je imao ušteđevinu od 70.000 evra. Gde su te pare? Kako neko može da zaradi za 10 godina tolike milione? Šta kako može da zaradi milione? Pa i sami ste istakli transparente. Fašista bre. Sve lepo piše u našem rečniku 24 minuta u kome večeras tražimo pojam pod F, Fajgelj, Fufa, Funky, G. Evo ga, fašizam! Ono kad neko ima u imovinskoj karti 70.000 evra, pa nakon nekoliko godina na vlasti stekne milione. Primer, kako si se obogatio ko neki fašista? Ili, opa matori, ima se, može se, uleteo si u neki fašizam, a? Pa i 9. maj koji se obeležava kao dan pobede nad fašizmom je zapravo dan pobede nad Hitlerom, Gebelsom, Mussolinijem i ostalim fašistima koji su u istoriji ostali upisani kao ljudi koji su se jako obogatili. Pored toga što je Napolju bilo borbeno, mislim, ovi likovi su se ozbiljno borili da se sete kako se zove njihova nevladina organizacija i kako su se uopšte stvorili tu, borbeno je bilo i u Skupštini grada. Ne možemo da pričamo o tome da li je nekom data reč ili kako je data reč, nego ovde je pitanje da li je odbornik Đilas gurno kolegu odbornik ili nije. Jeste. Gurno ga je. Ne bih o tome želao da razgovaram u ovom trenutku. Hoću da razgovaram o Draganu Đilasu, o njegovom ponašanju, o načinu na koji opozicija misli da može da jednim bahatim ponašanjem, nasiljem ostvari neke svoje ideje i vizije. Ovo bahato ponašanje Dragana Đilasa, ovo nevaspitanje, omalovažavanje parlamenta, gradskog parlamenta, svih nas ovde, svih građana Beograda, nikada se to u istoriji nije desilo. Pravo da vam kažem, toliko sam šokiran time da svaka ostala tema za mene nije važna. I eto, taman kad je Siniša Mali nameravao da otkrije sve što zna o rušenju Hercegovačkoj, o kupovini Jelke, o offshore kompanijama, o ugovoru o Beogradu na vodi, i evo ti ga, desi se to bahato Đilasovo ponašanje i sad je to prosto jedina tema. Šta nakon toga? Imaju li naši životi uopšte smisla? Sve drugo sad se čini tako nebitno, marginalno, daleko i besmisleno. Kao da je preko svih tih drugih tema u sred noći, evo, prošao bager i sve živo porušio. Čak i Goran Vesić bio vidno šokiran, što zaista nije prijatno videti. Doduše, i kad nije šokiran, to nije baš prijatno videti. Ali šta je to tako skandalozno uradio Dragan Đilas? Molim vas, sklonite decu od televizora, otkud znam na što je sve spreman. To je fašista. A kako nema replike? Šta je, brate, ovo? A naprednjaci, ko Barcelona? Neko te dotakne u kaznenom prostoru, jao! Pola ekipe padne, druga polovina skače na sudiju, penal, crveni, suspenzija, marš u drugu ligu, fašizam! Kako ste ovo dramatično najavili, ja sam očekivao nešto konkretno. Znači, tipa inauguracija, znači davljenje, znači uvrtanje, znači kragnica, malo. Ispadne uzbudljiviji trailer od filma. Očekuješ Rokija, dobiješ ranjenog orla. Pa stvarno...